Pa naravno da ima, pre svega drago mi je što je jedan del tima već otišao da vidi kakvi su uslovi, stigle su nam poruke, javili su se da je sve ok za sada, tako da drago mi je zbog toga. Takođe, uzbuđen sam što putujem, ovo su mi prve olimpijske igre, tako da se nadam u dobrom rezultatu i nadam se da će atletičari koji su već otišli napraviti dobre rezultate koji se takmiče pre nas i to će nam samo biti motivacija za sledeći dan. Pa nadam se državnom rekordu, rezultatu bržem od 13.40 na preponama, a ulazku u polufinale takođe se nadam, ali posle toga je već sve moguće. Pa ne bih želeo ništa da pričam oko tome, svi smo na istoj liniji, što se kaže, svi imamo jednake šanse da uđemo u polufinale, finale, da se borimo za medalju. Jednostavno neki naši sportisti nisu imali sreće od početka olimpijskih igara, da li je sreće, da li nisu bili spremni i ne bih da ulazim u to, ali nadam se da ćemo mi koji sada dolazimo i koji su već otišli, koji se nisu takmičili još uvek napraviti i možda čak i bolje rezultate, tako da vidjet ćemo. Pa jako mi je drago, jer pre svega nisam imao mogućnost da se upoznam sa drugim sportistima. Ovo je, mislim, odlična manifestacija i nadam se da ću se upoznati sa drugim ljudima i vidjeti kako se oni takmiče i kakve su njihove iskustva.